Čika boja, pazi! Ujka boja! Ej, kakav je osjećaj? Atmosfera prva liga! Srećna nova! 1207! Ej, a šta kaže Lulica? Kaže... Dupe mu ga nabije! Dupe mu ga nabije, A šta kaže naivno! Nata? Nata, šta kaže Nata? Kaže... Mi joj dete u pičku, njena! Kad ona steže, njena! To je to da može muzika da se pravi! Njena! Njeno! Bam, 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 baram, baram, bam, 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 njeno, njeno, njeno! A šta kaže? Šta kaže onaj sa YouTube? Jedi hleb, šta kaže? Šta kaže, jeli? Šta kaže onaj što jedi na vratu? Asane! Ajde uraditi ovo, ajde sad! Slimaj, slimaj! Ovako, gledaj sad! I telo da ti ovako sad! Boki! Pogledajte šta popija Boki! Dobre, bre! Sve popili! Ej, nije ostavio ništa za mene, vidite, jebem! Evo ti ga pašaš malo! Ej, nije ostavio ništa za mene, jebem! Kurak sad u dupe mu ga nabije, naivno! Ja pokažem koji je najluđi kad se napije! Kakav kurak! Ti si najluđi od kuraka, šta ovo? Kakav kurak nabije mu ga nabije! Šta on kurak nabuje mu? On se meri sama!
canto coro. Nenade, beži, Nenade! Beži, Nenade! Ej, do ciebie, kręcisz, kręcisz!